Prvi sneg obradovao je najmlađe, ali mu se jednako raduju i stariji. Deca se raduju snegu, pa je tako klizalište puno mališana koji uživaju u zimskim čarolijama. Da li te je obradovao prvi sneg? Jeste, mnogo mi se ovde sviđa. Šta najviše voliš? Zbog čega najviše voliš kad padne sneg? Zbog grudvanja i tako to. Ili imaš možda društvo za sankanje, klizanje? Imam puno. Kako ti se dopada ovde na klizalištu? Mnogo je lepo. Znaš da klizaš? Da, znam. To je isto kao roleri kad voziš. I znam da klizam. Ti se dopada? Da. Prvi sneg je svakako najviše obradovao mališane. Da li se i ti obradovao? Pa ja sam, inače dugo ga nije bilo do sada, ali treba je još da padne. Da li si željno iščekivao kada će pasti prvi sneg? Jesam, također zato što sneg unosi radost deci i tako. Zbog čega najviše deca vole sneg? Pa zbog sankanja, grudvanja, skijanja, zimovanja i tako. Ali i klizanja na ledu? Pa da. Da li volite sneg? Da. Koliko vas je obradovao sneg? Pa puno. Zbog čega najviše volite sneg? Pa zato što se grudvamo i možemo da se klizamo ovde. Da li je možda zima jedno od najlepših godišnjih doba? Pa meni jeste. Zbog čega još deca vole ovaj zimu? Koje su to sve zimske čarolije kojima se radujete? Pa pada sneg i pravimo sneška, grudvamo se i to je lepo i onda volimo sneg zbog toga. Stariji su uglavnom mišljenja da je sneg neophodan u ovom periodu godine, da bi, kako kažu, hladno vreme suzbilo viruse, ali nam je itekako neophodan kako bi imali dovoljno vode. Ipak je, zima nije uopšte pao sneg. Neka prvi ove godine, pa neka. Da li inače volite sneg, zimu? Da, volim sneg, ali kratko. Više volim leto i proleće. Sneg koji je pao svakako raduje sve nas, bit će više i vode. Jeste, bit će više vode jer je veliko nestašica vode. Da li vas je obradovao prvi sneg? Naravno, kako ne. Ja sam iz Beograda došla zbog toga. Evo sada idem. Inače volite zimu? Kako ne. Da li je prelepo. Da li je možda zima i omiljeno godišnje doba? Jeste. Zbog čega volim najviše? Volim sneg. Da očistim malo, da budemo svi raspoloženi. Na ovom prelepom danu. Pa dobro, obradujem je sneg. S obzirom da smo ga dugo očekivali, evo sada je počeo da pada. Meni je drago što se nalazim ovdje u ovom vašem parku, pošto sam ja Požarevljanin i smešten sam u hotel Izvoru. I ovdje je predivno, bio sam ovdje kao mali nekada. Sestra mi je ovdje nastavnica bila matematike. I onda sam ovdje kao mali dolazio, 10 godina sam imao i sad sam se oduševio. Ponovo sam se vratio u svoju mladost, doveo sam unuku, tu mi je i čerka i tako dalje. I sad da gledamo da ove prve lepe dane iskoristimo, da izvedemo da u ovom prelepom, možda najlepšem parku koji Srbija ima. Eto, tako, drago mi što sam ponovo ovdje. Dosta puta sam dolazio ovdje i na slave kod moje sestre. Ali ovaj park sam doživljavao, ona mi je pričala o mervenim zvucima koji su ovdje bili, to je jedna svetska manifestacija, jako dobra, i evo sad te skulpture gledam ponovo i jedna koja mi je oduševila, to je ona ptica. Evo, to je prva koju sam zapamtio kad sam bio mali i opet sam je našao danas i ovih dana i pročitao. Eto tako, baš sam zadovoljan, drago mi što sam ovdje. Koliko vas je obradovao sneg? Mene manje više, ali njega jeste i krenuli smo sada na klizanje odmah. Mene je baš lijep obradovao sneg. Šta najviše voliš tokom zime da radiš i kad padne sneg? Najviše volim kada mi je rođendan na zimu. Jel da? Onda da. Dobiješ i poklone, pa zima bude još lepša. I da se grudvam. Da li možda voliš sankanje, skijanje? Sankanje. A klizanje na ledu? Da. Da. Koliko vas je obradovao sneg? Pa obradovao bi me da je malo bolji, kvalitetniji, da nije ovako mokar i da brzo ne nestaje. Sve drugo obožavam što se tiče zime. Šta vas? Park, šetnju, svakodnevnu, kad god imam vremena. Sneg nije loš, mislim, treba da bude u ovo doba, normalno, ali nisam više ljubitelj zime. Kad sam bio dete, voleo sam sad, ipak više volim leto, bez obzira. Mada je ovo dobra, lepa promjena, da bi bilo malo i zdravlja. Ja volim zimu, više nego leto, ti budem iskren, drva imam, leba ima i područje. Zbog čega vas je najviše obradovao ovaj sneg? Pa da očisti vazduh malo i ovo ne valja. Biće više vode? Biti vode, očisti malo i bit ćemo, ja mislim, zdraviji, možda. Nikako ne volim. Zbog čega? Pa kad sam bio dete volao sam, ali sad ne, i zbog svega, i hladnoće, i padanja, i svačega, tako da zima ne.
dobro je za bakterije i sve ostalo, ali zima ne,